رب العالمين وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Mi smo stali na strani 95. U petom poglavlju koji nosi naslov At-ta'amu wa sharabu, ili hrana i piće. Govorili smo o ovom prvom dijalogu na strani 95 između Kasima i Salima. Pročitali smo ga više puta. Još ćemo ga pročitati. Ja bih vas savjetovao da čitate kod kuće po nekoliko puta ove dijaloge. Po 4-5 puta pročitaj dijalog, jednostavno da ti neke formulacije, rečenica, ostanu uvijek pri tebi, da znaš kako se formuliše rečenica, kako se neke stvari u arapskom jeziku redaju. Kale Kasim li Salim. Kale Kasim li Salim. Znači, Kasim je rekao Salim. Kada koristimo glagol kale, pazite, glagol kale, uvijek koristimo sa njim veznik li. Znači, kale Kenan li Adnan. Kenan je rekao Adnan. Kale li, rekao je meni. Odlamo dugo i. Bude ovako. Kale li, rekao je meni. Kale leke, rekao je tebi. Kale lehu, rekao je njemu. I tako dalje. Znači, uvijek posle glagola kale dolazi veznik li. Posle glagola dhehebe dolazi koji veznik? Ila. Zahebe ila. Ana zahebtu ila l-mestridi. Ana zahebtu ila l-medineti. Ezhebu ila l-medrese. Znači, vi dolazi posle glagola zahebe, dolazi ila. Posle glagola kale, dolazi li. Ovdje u našem ovom dijalogu, kale Kasimun li Salimin. Rekao je Kasim Salimu. Kem vajbeten te'kulu fil jevm. Prošli put smo pojasnili da su fethe na riječi vajbeten iz razloga što je ovo kem upitno. Kem, koliko, na arapskom, ima ga dvije vrste. Upitno i kem za čuđenje. Kada je za čuđenje dođu kesre. Kada je upitno dođu fete. Kem vajbeten te'kulu fil jevmi. Koliko obroka jedeš tokom dana. I poslije kem dolazi jednina. Ne množina. Jednina u akuzativu. Kem kitaben karete, kem vođbeten te'kulu, itd. Kale Salim, akulu thalathe vođebatin, el feture, wal gadae, wal ašae. Zašto su kesre na ovim riječi vođebat ismete? Kesre na riječi vođebat. Jeste, uvijek posle broja dolazi genitiv, od 3 do 10 kad su brojevi, dolazi genitiv u množini. I različitog gleda od riječi, od broja. Dobro, zašto je ovdje ona rekao vel gadae, Kenane, drugi Kenane, stariji Kenane? Zašto je rekao vel gadae? Zašto tu fetha? Zato što je ovaj prvi elfature. Dobro. U akuzativu. Tako. Znači osigurava da će biti u padežu i ova riječ poslije to kada. Tako je. Odlično. Znači to je to. Imamo znači ovdje riječ elfature koja je u akuzativu. Ovo slovo vau garantuje ovaj padež ovoj riječi. Budemo. Zašto je profeture u akuzativu? To je sad drugo pitanje. Eto ti, Kenane. To je zato što je ta riječ objekat. Objekat. Šta jede? Jede doručak. Objekat. A objekat je uvijek u akuzativu. Zato je feture u akuzativu. Volaša je ista stvar. Večera. Znači doručak, ručak i večera. Imate tri riječi za drugom.
Kale Kasim, hada kathirun jidden. Ana akulu vajbeten vahideten. Kaže, to je strašno puno. Ja jedem jedan obrok. Šta je u rečenci vahideten, Hilmija? Svojstvo. Svojstvo. Kako znaš da je svojstvo? Gleda. Dobro je. Golim oko. Golim oko se vidi, tako je. Dvije imenice, prva i druga nemaju L. Budu Mohamede. Kako se ova riječ je možda prevesti kao previše? Vrlo puno, bukvalan prijevod. Može, može, na bosanskom previše. To je previše. Bosansko je prijevod previše. A na arapskom bukvalno, kefir je puno, džiden je vrlo. Znači, vrlo puno. Previše, znači, na bosanskom. Dobro. Kale Salim, hada kalilun džiden. To je malo, premalo. Kale Kasim, mada te'kulu fil gada'i. Šta jedeš za ručak? Pazite kako recenica ide. Mada te'kulu fil gada'i. Mada te'kulu fil aša'i. Mada te'kulu fil faturi. A ne... Ako razmišljaš na bosanskom jeziku, rećeš šta ideš za doručak? Rećeš mada te'kulu, na primjer, li. Znači, ti uvijek koristi ovu formulaciju koja se nalazi ovdje pred tobom, jer su veznici strašno bitni. Ne možeš ti biti uvijek veznik. Nekada veznice mogu mijenjati, ali nekada ne mogu. Kale Salimun, akulu el lahme. Jede meso, od deđađe, piletinu, od uruze, rižu, od hubze. O mada te'kulu ente? Šta ideš ti? Kale Kasimun, akulu es semeke, wa selatote, wal fakihete. Jedim ribu, salatu i voće. Kale Salim, ma voznuke. Koliko si težak? Ma voznuke. Kale Kasim, situne kilen. Situne kilen. Wa ma voznuke ente. Koliko si ti težak? Kale Salimun, miete kilin. Kale Kasim, ente seminun džidden, wa kale Salim, ente nahifun džidden. Debeo i mršav. Semin debeo, nahif, mršav. Dobro. Kenan. Kefe haluka, Kenan? Ana bi khayrin. Kem vajbatan ta'kulu fil yawm? Ana akulu vajbatan. Vajbatayni. Ana akulu vajbatayni. هل تأكل الفطورة؟ نعم أنا أكل الفطورة. هل تأكل العشاء؟ نعم أنا أكل العشاء. هل تأكل الغداء؟ Znači, sad kako se računa to ja. To među obrok neki, jel? Dobro. Ana, fil medrese, kad sam bio u školi, Indema kada? Indema kada? Indema kuntu fil medrese, ma akeltu al fature. Kuntu akulu al gadae wal ašae fakat. Al an akulu fature wal gadae, wala akulu al ašae. Ponovo. La akulu al ašae. Lijena nisemin. La akulu l-aša'a. To je razlog. Dobro. Hel tu hibbu l-fakiha? Naam, hibbu l-fakiha. Hel tu hibbu l-semeke? Bine, bine. Kalilen se kaže. Kalilen. Dobro. Ma uaznuke? Mi ete kile. Dame se ne pitaju za godine, a muškarci za kile, jel? Od prilike. Dobro. Ma uaznuke, mi ete kilin? Kad kaži malo ispod toga. Akalu min zalike, akalu min mi'e. Dobro. Dobro, idemo dalje. Drugu žrtvu da nađemo. Hajde, Hilmija, ti malo. Ima u stvari Harse. Evo Harse dole, on, ti si uvijek dole čoška, treba zaboraviti dole, onaj, daleko si mi dole u Fusnoti. Moraš onaj priča vamo. Kejfe haluke Haris? Kem vajbatan ta'kulu fil jevm? Ta'kulu vajbatan. Hel ta'kulu l'aša'e?
هل تأكل الفطورة؟ هل تأكل غداء؟ لا تأكل غداء. جميل. هل تحب الخبزة؟ جميل. دوبرم. هل تحب الفاكهة؟ هل أنت سمين؟ دوبرت. أنا أنت نيسم دبلو؟ لستو سمينا. تاكوي. لستو سمينا. Znači nisam debeo, lestu, jeste ruku bi podepšao čovječ, lestu seminen, do markera veliš, dobro, idemo dalje, strana 96, el hivar el thani, hada el hivar, pazi ovo sada, imamo dvije konstrukcije, هذا حوار هذا الحوار ko će mi reći razliku? Hajde, ali ne budu. Što znači prvo? Prevedi mi prvo. Ovo je dijalog. Ovo je dijalog. Ovo je dijalog. U redu. Drugo, prevod. Ovaj dijalog, odlično. Ovaj dijalog. Ovaj dijalog. Gdje se neko očistio table? Ovaj dijalog. Pazite sad ovo. Znači, bitno nam je ovo elif i lam ovdje. Kada ga koristimo. Kada želim kažem, ovaj dijalog je novi dijalog, primjer radi. Kažem, hadha l-hiwar jadid. Hadha l-hiwar jadid. Ovaj dijalog je novi. Hada al-hiwar jadid. Znači, ovo nije rečenica. Ovaj dijalog, to nije rečenica. Nema predikata. Zašto? Jer prva riječ je pokazna zamjenica, a mi smo rekli od onih šest vrsta da su sve pokazne zamjenice određene. I ova riječ je određena. Ona je subjekat u rečenici ovdje. Ovo se zove u arapskom jeziku bedel. To ćemo učiti poslije. Nije predikat. Predikat ne smijeti el. Ja kažem jadid. Jadid, evo ga. To je predikat. Ovaj dijalog je novi. Taj novi, to je predikat. Kad kažemo ovo je dijalog, hada hivarun. Kačenci, ovo je dijalog. Dobro, u Kur'anu Allah kaže inne hada el Kur'ane, u suri Isra, mislim 9. ajetu. Inne hada el Kur'ane. Šta je prijevod? Doista ovaj Kur'an. Nije prijevod, doista je ovo Kur'an, jer na Kur'anu ima el. Doista ovaj Kur'an, kaže Allah, jehdi, upućuje. Doista ovaj Kur'an upućuje. Upućuje predikat. Tako da, kad ja kažem sada ovdje, hada al-hiwar jadid. Ovaj dijalog je novi. Wa hada al-hiwar i ovaj dijalog. Bejne el-mudifeti wal-musafirati. El mudife je stuardesa. Stuardesa u avionu. A musafir je putnica. Musafir je putnica. Mi ćemo sada nešto novo raditi. Dobro. Mi smo učili particip aktivni i pasivni, tako? Ponovit ćemo ga ponovo, od tri slova. Od tri slova smo učili. Particip aktivni od tri slova. Particip aktivni se kaže na arapskom ism fa'il. Ovako, ism fa'il. Ism fa'il. Na bosanskom particip aktivni. Šta je to? Imamo glagol zehebe. Od tri slova, govorimo glagol od tri slova. Želim da od njega dobijem particip aktivni. Kažem zahib. Šta smo uradili? Poslije prvog slova ovdje smo šta uradili? Dodali elif, tako? I ovu smo fethu zamijenili kesrom. To je to. Zahib.
bilo koji glagol tri slova, ovako od njega tvorimo particip aktivni ili osobu koja radi taj glagol. Zahir onaj koji ide, kjatib onaj koji piše, dari se onaj koji uči, dere se glagol, šeribe glagol, šarib onaj koji pije, ekele, akile onaj koji jede. Svaki je glagol na isti sistem. Prvo slovo elif, drugo kesra. Eto ga riječ. To je prvo pravilo koje smo učili. Učili smo i ism mef'ul od ovog glagola, od tri slova. Ili na bosanskom participi pasivni. Ism el mef'ul. Mef'ul. On dolazi, znači, na obliku riječi mef'ul. Od ovog glagola to bude medhub. Medhub. Imamo tri ova slova osnovnog glagola. Koja su tri osnovna slova glagolu? Za, zal, ha i ba. Pazi ovdje. Ovo su dodaci. Pazi. To je to. Ovo su dodaci. Osnovna tri slova su crvenom bojom. Dodamo na ova tri slova, na ovaj oblik. Prvo slovo na njemu sukun. Prije njega dolazi slovo me. Sukun u drugom slovu i poslije drugog slova wow. Med hub. Ketebe, kako se kaže, ismo fail? Katib. Ismo fail, katib. A ism mef'ul, mektub. Dere se, onaj ko uči. Učiti. Dari se, onaj ko uči. Medrus je ono što je učeno. Šta ja znam, dželese, džalis, onaj koji sjedi, a međlus, ono čemu je na izvršao radna sjedinja. Znači, tako tvorimo to od glagola koji ima tri slova. Kako to radimo od glagola koji ima četiri, pet i šest slova? Kako to radimo koji ima glagol četiri, pet i šest slova? Jedno pravilo za sve te glagole. Znači, imamo samo dva pravila, za tri slova i za četiri, pet i šest. Što ureknula tabla, maša, odmah. Onaj. Ćemo uzeti ovu požu. Dobro. Mako maramicu. Jeste shvatili ovo tri slova? Ono što je pređeno mezhu. Zahir onaj ko ide, ono što iz njega ostaje mezhu. Pređeno nešto. Nekada u našem jeziku nema adekvatnih prijevoda, znaš. Jer ne možeš naći riječ, nema riječi. Možeš ti opisati nešto. Tako je sa svakim jezikom. Imaš neke stvari koje se ne mogu objasniti. Evo vidiš kako na našem jeziku, šta je zekijat? Da smo mi prevodili zekijat na bosanski jezik. Šta bilo? Jedna riječ je. Udjeljivanje 2,5% od imovine koje je prošlo godinu dana imala nisab. To je zekijat. Ja zekijat naučim što je zekijat. Lakše. Jer na našem jeziku nema adekvatne riječi da kažemo onaj. Tako u svim mjestima svijeta su ljudi prevozili zekijat. Tako neke stvari, nekada jezik... Normalno. Samo ima drugčije značenje. Što namaz? Salat. Salat je bio poznata riječ prije islama. Samo što nije namaz bio ovog oblika namaz, nego salat našao dova. Dova. Kaže, Jusalli, prije poslanstva islama, kaže dovi. Jusalli dovi. Allah kaže poslaniku, alaihi salam u Kur'anu, suri Teube, Vosalli alaihim. To dovi za njih. Dovi za njih. Dovi za njih, salli alihim. Kaže, inna salateke sekenu lehum. Tvoja dova je, njih smiruje.
onaj, kad neko, poslanik nekom uputi dovu. Može značiti drugo značenje, ali ovo prvo značenje isto ima u tefsiru navedeno. E, idemo sad glavo 4, 5, 6 slova. 4, 5 i 6 slova. Ovako. Vidjet ćemo glagol od 4 slova, na kojem ćemo to, onaj, da kažem, evo, vidjet ćemo glagol 6 slova odmah. 6 slova. Glagol nama poznat. E, se ima istagfer. Estagfirullah. Tako, poznat glagol. Moj glagol sišao nešto. Nizbrdo nešto. Evo ga, istagfer. U sadašnjem vremenu se kaže jestagfiru. Jestagfiru. To je glagol, znači od šest slova. Ovo pravilo vidite glagol 4, 5, 6 slova. Šta ja želim sada da napravim particip aktivni ili particip pasivni od glagola 4, 5, 6 slova. Pazite ovo. Vidiš ovo ovdje. Umjesto njega napišem ovo. Jeste? I prepišem sve ostalo. Eto ga. To je particip aktivni. A pasivni je da umjesto ove kesre stavim fetu na predzadnje slovo. Znači bude mustagfir i drugi se zove kako? Mustagfer. Mustagfer. Ovako. Mustagfer je ona osoba koja traži oprost, a mustagfer je ona osoba koja se traži oprost. Kaže Allah u Kur'anu, kaže, wahum mustagfirun. A oni traže, znači, oprost. A oni traže oprost. Allah, tvoj gospodar, kaže, neće uništiti jedan narod. Kaže, wahum mustagfirun. A oni traže oprost. Je li teško ovo? Idemo ponovo. Znači, imamo glagol istagfere je stagfiru. I to crnom bojom što je zaokruženo. Slovo je. Ono se odstrani i umjesto njega se doda mu. I prepiše se ostatak glagola za participa aktivni, a za pasivni se na predzadnjem slovu doda fetha umjesto kesri. Samo to. Mustagfir, osoba koja traži oprost. A mustagfir, osoba od koje se traži oprost. Pazite ovo, glagol safere. Koliko slova ima glagol safere? Četiri slova, tako? Kako će biti sadašnjem vremenu? A vidite, ovdje ju, ovo vrlo bitno. Rekli smo glagol sa četiri slova, uvijek ima na sebi. Čekaj, dam. U redu ovo. Ja želim od ovog glagola da napravim putnika. Safer znači putovati. Kako se kaže putnik? Po bosanski, na bosanskom. Ali kako smo to dobili? Znači, ostranili smo ovo ju, s njega stavili mu. I prepisali ostatak riječi. Musafir. A umjesto ove kesre, stavim fetu. Musafir. Musafir može pređeno nešto, razumije, proputovano nešto. Tako. Ono što musafir prošao od mjesta. Što dođe na kraju na zadnjem? Molim? Što dođe na kraju na zadnjem? Eto, ovi su učenci. Može biti fetva, dame kese. Da to ne pišem ja to tebi. I može biti ene musafirun, ja predikat, to predikat. Ja sam putnik, predikat. Re'eitu musafiren, vidio sam putnika, objekat. Zeptu ila musafirin, zavisno što je učenci. Ali on je musafir, samo sebi. Zato imamo da riječ musafire. Isto, naravno može biti što hoćeš. Ovisno o rečenici. Imamo ovdje riječ mudife. Stojadesa. Mudife. Od glagola edafe judifu. Glagola edafe judifu. Ona je mudife. Ovo je musafir, muškarac. Za ženski samo da te na kraju dobije žensku putnica. Kaže ovdje, kalatil mudife,
Mada tatlubine mina ta'ami. Glagol talebe. Glagol talebe jatlubu. Znači šta? Tražiti. Talebe. Jatlubu. Tražiti. Talib je onaj koji nešto traži. Talib, učenik se taj talib zove. Učenik, nešto traži, traži znanje. Zato se kaže talibu ilmin. Talibu ilmin, onaj koji traži znanje. Znači imate čovjeka koji je ništa, pa onda čovjek koji traži znanje. To je talibu ilmin. A tek poslije tamo dođe da kažem šejh na kraju tamo. Ona. U nas bude čovjek pa šejh odmah. Preskoči ovaj stepen talibu ilma. Nema, molim? Tražiti nešto. Tražiti. Bude čovjek pa Elija. Odmah, čovjek pa Elija jeste. Mi Bosanci volimo prečice, znaš. Prečice odmah, razumiješ. Shortcut, razumiješ. Što bi ja išao učio, ba tamo i 10-20 godina se patio, razumiješ. Malo razumiješ i odmah shortcut enoga. Jeste. Pogledaj, kod nas, inače mi bolujemo te stvari, da volimo neke stvari da uradimo na brzinu. Znači, protuprirodno. Sve ima svoj proces. Ne možeš postati liječnik za godinu dana. To je nenormalno, to je nemoguće. Proces koji moraš proći, iskustvo koji moraš steći, nauku koju moraš tražiti, da bi na kraju nešto postao. Samo kod nas, ja mislim da je to bio planski urađeno. Je u komunističkom dobu medresi dat toliki značaj da je čovjek koji znači iz medresi automatski dobivao svjedočanstvo da je specijalista hirurg. Ne da je medicinski brat. Onaj koji završi medicinsku srednju školu bude medicinski brat. Onaj koji završi medresu treba da bude šerijetski neki brat. Ne, on izlazi bude hirurg specijalista. On kasapi islam sa svih strana. On amputira noge, glavu, vadi srce, baca sve. Nema ništa od islama. Jer čovjek ne zna šta radi. Završi medresu i sve odgovara. Namjerno je to urađeno. Nisu se naši ljudi školovali. Prije su bili onaj bogoslovije i fakultete. Ne može postati pop ba, sa srednjom školom. To nema, to je smiješno. Samo si kod nas mogao postati muftija sa srednjom školom. To je antiprirodno. Da budeš muftija sa srednjom školom. A se to guralo, zašto? Da nama dođu ljudi koji ne znaju ništa. Da nas povedu ljudi koji ne znaju ništa. I da jednostavno mi svi odemo provaliti sa njima zajedno. Jer se ljudi povode za Ahmedijama, za titulama, za DR, MR, FR i ostale stvari. I kad to ljudi vide, to zatim se povode. Zato je bitno da čovjek bude u školu, da zna da ne može jednostavno preskočiti taj sistem. Mora se proći jedan period srednje škole, fakulteta, magistrata, doktora, nije to džabi. U svakoj nauci, tako i u islamu isto. Da bi se sačuvao islam. Ovo govorim iz ljubomore prema islamu. Znači, kod nas je to tako bilo. Bili smo u teškom stanju, država je to htjela, ja mislim to planski država uradila, da bi samo našoj vjeri dopustila da po srednje škole čovjek bude vođa. Vođa jednog naroda, vođa jednog džemata. To kod Hrvata nije moglo, kod Srba nije moglo. Mora zvrli bogosloviju. Tek smo mi sada uveli, evo, prije 5 godina, hvala Allahu, se uveo zakon, ne može biti vođa dok nemaš fakulteta. To je 50 godina i više vođa kod Srba stoji, kod Hrvata. Toliko mi zaostajemo po tom pitanju, kad su oni ono pitanje. Zato je vrlo lagano da uđe novotarija, da uđe zabluda, da uđe bilo što. Jer nema nauke, nema znanja. Vremena su bila teška, opet kažem, treba to razumijeti. Ali opet kažem, mislim da to je jedan od razloga. Talebe jatlubu, tražiti. Kako se kaže onaj koji traži? Talib. Kako se kaže ono što je traženo? Matlub. Tako je. Ona kaže ovdje, mudife, musafiri, kaže, mada tatlubine minatam. Šta tražiš od hrani? Kalet musafire, beoda semeki, vol uruze min fadliki, molim te. Za ženski rod, min fadliki, za ženski rod, a za muški min fadlike. Min fadlike, molim te, molim vas, kad dođeš nijedne šalter, kaj min fadlike, trebam to i to. Ko će mi reći zašto je ovdje na reči ba'da fetha? Priruška
Za što? Pa što traži, tolebe. Ima glavu koji nije naveden. Mada tatlobine mi na ta'ami, šta traži od hrane? Kaže ona, tražim malo ribe. Znači, glavu tražim nije naveden. I bela da je objekat, kao što je Kenan. Šta je Senek u rečenci, onaj, Mahira, tim reci. Šta je Senek u rečenci? Ja. Šta? Ne. Ne. Vidi, sve što je poslije reći, ba'da je genitalna veza. Ba'da ili qabla i ba'da i kullu i te riječi što su nam vodili, bejine, sve poslije njih genitalna veza. Ovdje vidiš, nema el, ima el genitalna veza. Vol u ruzi, zbog vau, je ovdje kjesna na drugoj riječi. Vol u ruzi. Molim? Gdje je fetha? Ne, ne, ne. Ja volim ovdje onaj... Traži malo riže, ribe i malo riže. Wa ba'da el uruzi. Naš. Dobro. Kaž, qalat il mudife, wa mada tatlubine mine šarabi. Šta tražiš od pića, šta želiš od pića? Qalat el musafire ma'en. Opet, atlubu ma'en, znači. Min fadliki. Qalat il mudife, وماذا تفضلين من الفاكهة؟ فضل يفضل novi glagol. فضل يفضل novi glagol. Ovako. فضل يفضل neće mu davati prednost. Moje dvije stvari, neku, ne, nešto preferirati jeste, nešto voljeti više. Možemo uzdigati? Ne. Potišiti. Znači ima sada, ona više izbora ima, onim ovi onda uzme. Kaže, šta više želiš? Mada tu fadl. Šta više voliš od ovih stvari? Kaže, et temra evil inebe. Et temr su hurme. A el ineb je grožđe. El ineb je grožđe. I ovo su hurme, one suhe hurme. Dobro, imaju svježe hurme koje se zovu rutab. U Kur'anu, kad je Merjem radijallahu anha bila pod drvetom palme, Allah je rekao, vuhuzi ilajki bi džid'in nahleti tesakat alejki rutaben dženija. Rutab su svježe hurme koje ubereš odmah sa palme. Rutab se kažu. Rutab, ovako. Rutab. A temr su hurme koje su osuše. Dobro. Kalatil mudife, hel tešrebine šaje, da li piješ čaj? Kalatil musafire, la ufadilu kahvete. Ne, više volim kafu. Više volim kafu. Kalatil mudife, el kahvetu bil halib, halib je mlijeko. Halib je mlijeko. Qalat al-musafir, "Na'am, al-qahwatu bil-halib." Da, kafu sa mlijekom. Qalat al-musafir, "Shukran, hvala." Qalat al-mudifa, "Afwan, molim." Ponovo ćemo ovaj dijalog pročitati. Hada al-hiwar al-thani fi al-ta'irati, u avionu. Bejn al-mudifati wal-musafirati. Qalat al-mudifa lil-musafir. قالت المضيفة للمسافرة للمسافرة ماذا تطلبين من الطعام اشتجريش ادهاني قالت المسافرة بعض السمك مالو ريبي والأرز مالو ريجي من فضلك مولمت قالت المضيفة وماذا تطلبين من الشراب اشتجريش ادبيتش قالت المسافرة ماء ودي نجينا ريشي ماء يأ Mijah, ako se piše, mijah, voda, vode. Qalatil mudife, wa mada tufaddiline minel fakihe, qalatil musafire, et temre, evo il inebe. Hurme
ili voće, znači šta više voliš od voća, kaže volim hurme ili, ili grožđe. Kalatil mudife, hel tešrebine šaje, da li piješ čaj? Kalatil musafira, la, ufaddilul kahvete, više volim kafu. Kalatil mudife, el kahvetu bil halib, znači voliš kafu sa mlijekom. Kalatil musafira, naam, el kahvetu bil halib, da, kafu sa mlijekom. Kalatil musafira, šukren, قالت المضيفة عفوا كنعان يا عصمت كيف حالك يا عصمت هل تأكل السمك هل تحب الأرز هل تشرب الشاي بودين شوف غلاس كاش نعرفكم ارفع صوتك صوت glas. Sve se kaže ovako. Jest. Irfa sauteke. Reci glasnije. Preglasnije. Dobro. Hel tešrebu kahvete? Wa ana la ešrebu kahvete. Wa hada džemil. La tešrebu kahve. Hel tuhibbu el inebe? هل تحب التفاح؟ جميل. هل تأكل الموزة؟ موزة بنانة. جميل. جميل. هل سافرت بالطائرة؟ لا. ما سافرت بالطائرة. جميل. دوبرو. إذا مدالي. Koga ćemo sada uzeti neku žrtvu? Zekrija. Zekrija. Kefe haluke. Džemil. Hel tešebul kahvete? Džemil. Limada... Džemil. Limada ene la ešebul kahvete maak? La tarif. Ene arif. Dobro. Hel tuhibul fakihete? جميل هل سافرت بالطائرة نعم سافرت سافرت بالطائرة جميل ماذا تحب من الطعام ماذا تحب من الطعام كل الطعام فيديس نعوز تيسا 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 دوبرو جميل هل تحب الشاي العربي؟ نعم أحب الشاي العربي. جميل جميل. دوبرو. مدالي. عالدين. كيف حالك يا عالدين؟ جميل. كم وجبة تأكل في اليوم؟ ثلاثة. وجبات. آكل ثلاثة وجبات. جميل. هل تأكل الدجاجة في الفطور؟ هل تأكل الدجاجة في الفطور؟ لا أنا أكل دجاجة في الفطور. هل تأكل الفاكهة؟ نعم أنا أكل الفاكهة. جميل. هل تشرب القهوة؟ جميل هو će se kafić zatvorto niko ne pije kaf dobro هل تشرب الشاي جميل هل تحب العنب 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 dobro uzet ćemo još ovaj treći dijalog da možemo imati više riječi, da možemo voditi dijalog, inša Allah. El hivar el thalith bene el zauđ o zauđe. Mu, supruga i suprug i supruga. Čovjek i žena. El zauđ o zauđe. Muž i žena. Kaže, posle salama, kale zauđu, ene dževanu džiden. Dževan gladan.
ja sam puno gladan. Kad čovjek puno gladan, on sjeti ženi. Kaže, ana džavanu džidden. Kad te žena bude pitala, sjetiš se mene, kad god je gladni, sjeti sam tebe. Ana džavanu džidden. Kala ti zauđe, el gada'u alel ma'ideti. Znači, ručak je na sofri. Na trpezi. El gada'u alel ma'ideti. Dobro. Kala zauđu, ma hada? Senekun, wa lahmun, wa dađažun, wa uruzun, wa fakihetun, hada kethirun džidden. Kaže onaj, čovjek se čudi, kaže, šta je ovo? Riba, meso, piletina, riža, voće, kaže, ovo je previše. Ona, kala ti zauđe, la te'kul, la te'kul. Nemoj jesti, nemoj jesti. Znači, ovdje imamo sad nešto novo, što sam nismo radili, a to je negacija ili zabrana. Zabrana. Znači, kako da nekom nešto naredimo, kako nekom nešto da zabranimo. Kažeš nekome, primjer, idheb, idi. Kako ćemo reći, nemoj ići? La tedheb. Znači, imamo onaj oblik glagola koji mi koristimo. Gdje je onaj magic? To je onaj, kak se zove, onaj, magic. Dobro. Ovo je novo pravilo, znači, kako da nešto zabranimo. Oskom jeziku. Znači, nešto naredimo, zatim to isto zabranimo. Kad smo mijenjali glagol, govorili smo ene edhebu, ente tedhebu, tako? Za ente se kaže tedhebu, tako? Tedhebu. Ispred njega stavimo la i umjesto ovdje damme, stavimo sukun. La tedheb. A kako je za ti za ženski rod? Ma kako je? Za ti za ženski rod. Taman. Može i to. Znači, za ženu se kaže Aldine tedhebine, tako? Tedhebine. Tedhebine. Stavimo la ispred. Ovdje. Prekrižemo ona. La tedhebi. Kaže žena ovdje čovjeku, la te'kul, la te'kul. Nemoj jest onda, nemoj jest, znači. Kale zauđu limada, ene dževan. Kaže, zašto? Kaže, da ne jedim, kaže, ja sam gladan. Kale ti zauđe, ledejna dujuf. Imamo goste. Dujuf je množina, to su gosti. A jedan se gost kaže daif. Ovako. Daif. Množina. Dujuf. Ja mislim da se reći daif može koristiti i za množinu. Eto. Daif, dujuf. Gosti, gosti. Ledena, dujuf. Imamo goste. Kale zauđu ledena, dujuf. Čudi se. Imamo goste. Men. Ko su gosti, znači? Ko? Kala ti zauđa walidi wa walideti. Ovo sad kaže, daj tablete. Punta nenajavljena, čovječe. To je šok. Dupli. Kad se najavlja, čovjek se pripremi, ja znamiš. Lakše podnese. Pa ja vidiš, ba žena. Kala zauđu ejna dojuf. Gdje su gosti? Kala ti zauđa fi gurfetil džulusi. U dnevnoj sobi. Zato pazi šta pričaš, uđeš u kuću, razumiješ sva šta kažeš, razumiješ, a imaju gosti, te čuju, a ti ne znaš da imaju, razumiješ. Vrno kao. Ovo za ženski rod, zabrana. Jest. Tedhebi, na kraju sam i ja. Jeste, jeste, samo nur prekrižimo, jeste. La tedhebi.
Ovako se piše. La tadhebi. Znači, recimo, nemoguće je negirati sa naredom. Kažemo, la idheb. Ne možeš negirati tako, nema šanse. Nemoguće. To znači, ne idi. Ne idi. Ja, ne idi. Dobro. Opet treći dijalog. El hivaru thalith bejne el zauđi vo zauđeti. Kale zauđu ena dževanu džidden. Ja sam strašno gladan. Kale ti zauđe el gada'u alel ma'ideti. Znači ručak je postavljen ili ručak je na trpezi. Kale zauđu ma hada. Šta je ovo? Senekun vo lahmun vo deđađun vo ruzun vo fakihetun. Mjesto i piletina i ona riba i riža i voće. Hada kethirun džidden, ovo je puno. Kala ti zauđe, la te'kul, nemoj jesti. Kala zauđu li mada, ana dževan, zašto ne jedim, ja sam gladan. Kala ti zauđe, ledena dojuf, imamo goste. Kala zauđu, ledena dojuf, men, ko su ti gosti? Kala ti zauđe, validi o valideti, moj otac i moja majka. Kala zauđu, ejna dojuf, gdje su gosti? Kala ti zauđetu, fi gulfati el džulusi. Dobro. Šta je? Nije više da se smije. Dobro. Ima li šta teško u kajem ovim dijalozima vezano za riječi, za nešto onaj... Previše riječi imaju. Ne, ovo će se riječi ponavljati s nama, znači sljedeći 4-5 predavanja. 4-5 predavanja se ponavljati, ovo riječi sljedeći 4-5 predavanja. Dobro. Imamo još nekih 5 minuta. Još nekih 5 minuta imamo, ako Bog da. Želimo da malo onaj isto razgovaramo. Onaj da imamo samo neku žrtvu. Nermine. Može li? Kefe haruke ja Nermin. Ti znaš da je Nermin žensko ime, znaš? Znam. Onaj كم وجبة تأكل في اليوم؟ ثلاثة وجبات. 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 يا بروكاش آكل يدين. ثلاثة وجبات. جميل. هل تأكل الدجاجة؟ بلتنا. نعم. آكل الدجاج. جميل. هل تشرب القهوة؟ نعم أشرب القهوة. جميل. هل تشرب الشاي؟ نعم أشرب الشاي. جميل. دوبرو دوبرو نعم وزي نعم وزي. أين تأكل؟ هل تأكل في غرفة الجلوس أو في المطبخ؟ أو في السرير في غرفة النوم؟ جلوسي. آكل في غرفة الجلوس. جميل. لا تأكل في غرفة النوم. لا. جميل. هل تحب السلطة؟ سلطة برات الدراك. لا أحب. جميل. جميل. هل تأكل على المائدة؟ نبدأ كاشمو. على الطاولة نستولو أو على الأرض نزمني أكل طاولة على الطاولة دوبرو. هل تأكل التمر تمر هرمة نعم أكل التمر هل أكلت أيسته رطبا لا ما أكلت كسنجي لا فلوش ليك كسم ما كاش أنا ذهبت وما ذهبت نيسا ما تشاو دوبرو ده مايوش نكو كذا ده وش ميمو أنا محمد كيف حالك يا محمد طيب جميل كم هل تأكل أنت تأكل
الله أكبر. كم وجبة تأكله؟ أكل ثلاثة وجبات. فين كريش كويل؟ دبرو. إنتو سبروي أسيو. دبرو. هل تأكل السمكة؟ تأكل السمكة؟ تحب السمكة؟ هل تحب اللحمة؟ ميسو. فاي بوشنا. هذه كذا رابا. Kada pa kada jedu Arapi, oni imaju nešto zovu mukabilat. Mukabilat su neka predjela arapska. Znači, tipa nekih salatica, imaju nešto zove se hummus, onaj, što oni stavi, umačeš malo, dok ne dođe glavno jelo, znaš. Sem čorbe, onaj, pa malo to jedeš, dok to dođe, pa tek onda glavno jelo dolazi. Onaj, čorba, pa tek glavno jelo. U čemu ti mukabilat, to su osnova, znači, donesiti hljeb, vruć i taj hummus nešto umačeš u nešto dok ne dođe glavno jelo. Sad on došao kod nas u Bosnu ovdje, on kaže onaj, dođe kod mene, ja ga vedem će vape. Onaj, neku radnju. Ima, kaže, kakvi mu kabilata, znaš. Nema ništa. Ima čorbe, nema ništa. Šta ima? Samo meso. Šta kaže Mohamed, kako reći jes meso? Bosanci, inače, znači, mi kako jedemo, ono, možda je to ostalo od pradjedova, razumiješ, koji su tamo lovili, razumiješ, ovdje, onaj. Nema predjela. Direktno ovdje, gdje godiš u stan, kada je pola kada jajetine, kaže i kolu. De onaj, cupica, de. Hljeb, pola kada jajetine i kola. Sam mjesto, direktno. Bez ikakvih, onaj, kažem, mi se nikome ne ulizujemo, mi direktno, odmah, onaj. Ko što imamo svoje stavi, inače, direktno govorimo jednim drugim o lice, tako isto jelo. Direktno jedeš, nema ništa lijevo, desno. Onaj, dobro. هل أنت نحيف؟ بمرشة برات الراج نعم تاكوه هل تحب الفاكهة؟ تحب الفاكهة؟ هل تحب الموزة؟ بنانا تحب الموزة تي سي وليش شاب ركو دستي أزميش أناي سواشتو يدالي أكو أنو Dobro. Hel teše bol kahvate? A, mašala. Našao sam nešto što ne jediš, ne piješ. Hel teše bol šaj? Džemil. Zenune. Kejfe haluke je zenun? Džemil. Hel tekulu el gadae? هل تأكل في الغداء السمكة أحيانا ونكد هل تأكل في الغداء السمكة رسم تشنتري تاو ونكد يديم ريبو أنا أكل السمكة أحيانا أنا أكل السمكة أحيانا دوبرو هل تحب الأرزة لا لا تحب الأرزة هل أكلت الأرز العربي لا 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 ريسيو سام لا سام تمام يا سام ريجو страшно не волио ما نكام другу річ dok nisam otišao na školovanje prvih 5 godina školovanja ručak i večera riža. Prva 3-4 mjeseca bilo para, pa se izbjegavalo sa sendvićima i ostalim malverzacijama da ne jediš. Jedan put na dan dosta ručaš rižom, pa opet večera rižu. Nisam mogu naviknuti. A poslije smo postali ovisnici o riži. Arapska riža i bosanska riža, razlika među toga dvoje je isto kad te neko servira kilo janjetine i obamo ti servira, razumiješ, ono, kako se je pitan, od travi ona? Zeljanica. To je ta razlika. Dvije riže. To je razlika. Kad budeš probao arapsku rižu, rećeš ja volim rižu. Hoću rižu. Dok ideš u bosansku rižu, ja došao u Sloveniju kod mame svoje na raspust. Ja mami pričam preko telefona, svaki dan je dva put rižu, tako teško sam bio naviknut. I onaj, došao u Sloveniju, mama meni prvi mjesec ne pravi ništa riže, poslije mjesec dana me napravi rižu. A znaš naš recept onaj, pola kila riže, litar ulja. Riža pliva u ulju, znaš onaj.
Arape ne kuha s uljem nikako. Kao šta je ovo ba, ja ovo ne mogu jesti. Ti kada jedeš ništa tamo svaki kaže dan, dva puta, ako mene ne možeš jedan put mjesec. Ovo ne mogu. Tako da ona, jedan ćemo pitati kako napraviti arapsku rižu. Da ona, ja li uče kako ona napraviti arapske riže, da probate kako to izgleda. Ona, jer to je nešto specifično, prelijepo, kogod je ona, to probao, to me teško dolio. Dobro, hel tešebu ešaj? Džemil. Džemil. Hel te'kulu ed deđađe? Hel te'kulu ed deđađe? Sam malo braće. Čuo sam na pitanje. Dobro, ima koje još koje pitanje? To ćemo poslije, inša. Inšala. Inšala. Šta, arabsko inšala? Dobro. Subhanak Allah, muhamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ha